možeš reći a kad si kod zubara ili kad te nešto jako razočara. Možeš reći a kad te nešto boli, al kad te neko zove tad se kaže molim. Ajde da naučimo sad, ajde da ponovimo sve. Nije a nego molim, nije a nego molim, pričaj lijepo to ne boli. Nije a nego molim, nije a nego molim, kad te zovem odgovori. Možeš reći a kada nešto shvatiš, kad se iznenadiš ili kad se plašiš. Možeš reći a kad azbuku slažeš, al kad te neko zove tada molim kažeš. Ajde da ponovimo sad, ajde da naučimo sve. Nije a nego molim, nije a nego molim, pričaj lijepo to ne boli. Nije a nego molim, nije a nego molim, kad te zovem odgovorim.